Zdravo! Ako se do sada nismo sreli, ja sam digitalni avatar doktora Alana Rossa. Alan istražuje, piše i nadgleda sve u ovom videu i našim dvomesečnim globalnim webinarima. Pomažem u širenju informacija o veštačkoj inteligenciji u zemljama u razvoju, dok je on zauzet istraživanjem sledeće teme za naše webinare i pripremom nedeljnih sažetaka važnih dešavanja u oblasti veštačke inteligencije, koja su zanimljiva državnim zvaničnicima, preduzetnicima u oblasti veštačke inteligencije i akademijama za veštačku inteligenciju. Danas želim da razgovaram s vama o nečemu što se već dešava, nečemu što se ubrzava svakog meseca i nečemu što će odrediti da li će vaša zemlja napredovati ili će ostati trajno iza. AI tsunami dolazi. I upravo sada, samo nekolicina zemalja je spremna za to. Ostali posmatraju s obale. Ali evo u čemu je stvar sa ovim tsunamijem. Ne mora da uništi. Ako se dovoljno brzo pomerite, može vas poneti napred. U narednih 10 minuta pokažit ću vam kako. Pustite me da počnem sa 3 broja. 100 kompanija. Većinom u Sjedinjenim Američkim Državama i Kini. Kontrolišu 40% svih privatnih ulaganja u istraživanje i razvoj veštačke inteligencije. 118 zemalja, pretežno iz globalnog juga, potpuno su odsutne iz globalnih diskusija o upravljanju veštačkom inteligencijom. I 30 miliona diplomaca širom zemalja u razvoju. Već su nezaposleni ili nedovoljno zaposleni. Ulaze u ekonomije gde njihove veštine postaju zastarele. Razvojni program Ujedinjenih nacija to naziva sledeća velika divergencija. Veštačka inteligencija, ako se ne upravlja, neće podići svet u razvoju. Ostaće iza. Razlika nije budući rizik, već se već otvara ispod naših nogu. Ali ovo nije priča o očaju. To je priča o izvanrednoj prilici. Jer veštačka inteligencija ne mari za industrijsku istoriju vaše zemlje. Ne zahteva puteve, ni mrežnu struju, ni optičke kablove zakopane u zemlji. Veštačka inteligencija funkcioniše na pametnom telefonu. I ima 4,5 milijardi ljudi u zemljama u razvoju sa pametnim telefonom u džepu. Ovo se zove preskočiti. Potpuno preskočiti industrijsku eru. Iskočiti direktno u 21. vek. I to se dešava upravo sada. Dozvolite mi da vam dam 10 pravih primjera. 10 dokazanih implementacija već funkcionišu upravo sada. Zdravstvo. U Indiji kompanija pod nazivom Cure AI je razvila alat za rentgensko snimanje grudnog koša koji koristi veštačku inteligenciju. Čita snimke za nekoliko minuta sa preciznošću na nivou specijalista. Smanjila je vreme dijagnostikovanja tuberkuloze sa 6 nedelja na samo 1 nedelju. U ruralnim i plemenskim oblastima, gde nijedan specijalista nikada nije kročio. U Etiopiji sistem pod nazivom HEP Assist pruža smernice za 40.000 radnika u zajednici za zdravstvo. Smernice u realnom vremenu. Obučene prema zvaničnim protokolima Ministarstva zdravlja, usmerene na smanjenje smrtnosti majki i ranije otkrivanje bolesti. Nema potrebe za dodatnim lekarima. Poljoprivreda. U Keniji i sada u 66 zemalja, Plant Village Nuru je aplikacija za pametne telefone. Poljoprivrednik usmerava kameru na obolelu biljku i dobija stručnu dijagnozu za nekoliko sekundi. Offline, nema potrebe za internetom. U Ugandi, WhatsApp chatbot pod nazivom Darli AI već je dostupan na 27 jezika, uključujući 20 afričkih jezika. Poljoprivrednik šalje fotografiju svojih useva i dobija stručne savete o đubrivu, berbi i pristupu tržištu. Samo telefon i pitanje, bez posrednika. Energija. U Keniji, Ugandi, Nigeriji i Gani M-Kopa pruža solarne panele sa veštačkom inteligencijom. Bez inicijalnih troškova kupci plaćaju dnevno putem mobilnog novca
5 miliona kupaca, 1,5 milijarda dolara u kreditu, prošireno na ljude koji nikada nisu imali kreditnu istoriju. U udaljenoj Keniji Stima Ko isporučuje pouzdanu električnu energiju koristeći solarne panele i pametne mernike sa veštačkom inteligencijom. Zajednicama koje nikada nisu bile povezane na nacionalnu mrežu, po delić cene konvencionalne elektrifikacije. Klimatska. Google Flood Hub koristi veštačku inteligenciju za predviđanje poplava reka do 7 dana unapred. Besplatno. Deluje u više od 80 zemalja. Štiti 460 miliona ljudi koji žive u riziku od poplava. U 22 zemlje senzori sa veštačkom inteligencijom slušaju šumu 24 sata dnevno. Kada detektuju zvuk motorne testere, šalju trenutno upozorenje čuvarima u roku od 30 sekundi. Štite ekosisteme koje nijedna patrola ne može sama pokriti. Dronovi. U Ruandi i Gani Zipline upravlja autonomnim dronovima sa veštačkom inteligencijom. Dostavljaju krv i lekove u 4800 zdravstvenih ustanova. Služe 49 miliona ljudi. Otpaci krvi smanjeni su za 67%. Majke koje bi umrle su žive. Upravljanje. U indijskoj državi Karnataka implementiran je AI sistem za zemljišne registre. Eliminisao je 1.300.000 kumulativnih dana čekanja za 7 miliona malih poljoprivrednika. Proces koji je ranije trajao nedeljama, sada traje minuta. 10 primjera, 10 zemalja, svaka dokazuje istu stvar. Zemlje u razvoju ne moraju da čekaju, mogu preskočiti. Evo konkurentske prednosti koju većina ljudi propušta. Google ne može da razvije rešenje na Hausa za nigerijske studente. Microsoft ne može da razvije rešenje na Tigriniji za etiopske farmere. OpenAI ne može da razvije rešenje na Quechua za andske zajednice. Postoji više od 1000 lokalnih varijacija jezika širom zemalja u razvoju. Lokalni programer koji razvija AI rešenje na Yoruba ili Swahili ili bengalskom nema ozbiljnu konkurenciju iz Silicijumske doline. Tržište je ogromno, konkurencija je gotovo nulta, a društveni uticaj je dubok. IAAD, glavna lista AI aplikacija potrebnih nedovoljno usluženim zajednicama, sadrži 170 stavki. U okviru svih 17 ciljeva održivog razvoja UN. Mnoge od ovih prilika nikada nisu bile iskorišćene. Prozor je otvoren, za sada. Ali prozor neće ostati otvoren zauvek. Ako želimo da zatvorimo razliku u veštačkoj inteligenciji pre nego što postane trajna, moraju se izgraditi 3 mosta, istovremeno sada. Most 1. Digitalna infrastruktura, pristupačna energija, pristup internetu, računarska snaga. Era veštačke inteligencije čini ovo još bitnijim od puteva i bolnica. Distribuisani sistemi, solarna energija i satelitski internet mogu da dođu do svakoga, bilo gde, po brzo opadajućim troškovima. Most 2. Pismenost u veštačkoj inteligenciji i obrazovanje. Mreža akademija za veštačku inteligenciju, lokalno ukorenjenih, praktično orijentisanih, obučava mlade ljude da grade rešenja veštačke inteligencije za svoje zajednice. Ne da postanu naučnici podataka u Silicijumskoj dolini, već da postanu preduzetnici u veštačkoj inteligenciji u svojim zemljama, stvarajući vojsku lokalnih graditelja. Most 3. Uključivo upravljanje. 118 zemalja je odsutno sa stola gde se pišu pravila ere veštačke inteligencije. To nije prihvatljivo. Ciljevi održivog razvoja moraju biti u srcu politike veštačke inteligencije. Nije fusnota. Ova 3 mosta su dostižna. Tehnologija postoji. Dokaz koncepta postoji. Ono što je potrebno je hitnost i organizovana akcija. Zato je Alan osnovao Međunarodnu asocijaciju programera AI agenata IAAD i Asocijaciju svetskih AI akademija VAAA i njihove grupe na društvenim mrežama. Povezujemo 8500 AI programera i preduzetnika širom zemalja u razvoju.
To im daje profesionalno telo, zajednički glas sa vladama, tržište za pronalaženje klijenata i saradnju i pristup našoj globalnoj mreži AI advokata u 40 zemalja. VAA sada gradi globalnu mrežu AI akademija, lobira kod vlada da pokrenu nacionalne programe obuke za AI, povezuje akademije širom kontinenata kako bi mogle da dele resurse i sarađuju. Jer ni jedna pojedinačna akademija ne može postići ono što mreža od 1000 može. Ako ste AI programer, pridružite se IAAD. Članstvo je vrlo jeftino, a studenti se pridružuju besplatno. Ako vodite AI akademiju, pridružite se VAA i dobite popuste za rane članove i pomozite nam da izgradimo infrastrukturu obuke koja je potrebna zemljama u razvoju. AI tsunami je već na putu. Zemlje koje deluju sada će surfovati njime. Zemlje koje čekaju će se udaviti u njemu. Alati postoje. Dokaz koncepta postoji. Potreba je hitna. Ono što nedostaje je organizovana akcija. To je ono što IAAD i WAAA ovdje pružaju. Ovaj video se zasniva na detaljnim člancima Alana koji se mogu preuzeti sa LinkedIna. Održavamo besplatne globalne webinare 2 puta mjesečno na teme od značaja za zemlje u razvoju. Pridružite nam se registracijom na našim web sajtovima. Rado bismo čuli vaše misli u komentarima. Hvala vam. Pretplatite se na nedeljne video zapise o veštačkoj inteligenciji.